ви мислите? Где съм я сада? А? Где съм? Где се я сада налази? Овде, ел? Тамо? Не. Па да съм овде, ба да се знаш шта ви е врани. Да ми прво рекол, поздрав, поздрав свима на селу. Значи, я, яс, а, яс, а где съм? Значи, нисам овде, а где съм? Ja sam kod Žderonja. U stvari, ja jesam kod Žderonja, ali nisam kod Žderonja. Nisam, ne, ja sam sad kod Pokate Petljana. Jel tamo mislite da sam? E, nisam ni tamo. Ja sam u stvari, ja jesam kod Pokate Petljana, ali nisam. A nisam ni ovde. Pa gde sam onda? Ja jesam ovde, ali nisam kod Žderonja, a u stvari jesam. Zato što sam Žderonjama izvinio se i rekao, molim vas, izvinite, nemam vremena da me danas pojedete, ja moram da odem do Pokate Petljana, dobio sam poziv, oni kašlju, zapušeni mi je vulkan, moram da odem tamo da prođaram njihov vulkan Pokate Petljana. Onda sam otišao kod Pokate Petljana, dobar dan, izvinite, molim vas, kašljite još samo danas, imam zakazanu zasedu kod Žderonja, oni hoće da me pojedu, imaju svečanu užinu, moram da se pojavim tamo, izvinite, i onda nisam otišao ni tamo, nego sam došao ovde. Ali tajno, ja u stvari, ja nisam ni ovde, jer da sam ja ovde, zna se šta bi ja, kada uđem unutra, kako ja uđem kada stvarno dođem da stanujem. Uđem, lepo kažem, pozdrav, pozdrav svima na severnoj i na južnoj polulopti, jel tako kažem? Pozdrav svima, jel tako? Onda, da sam ovde kao što nisam, ja bih prvo došao ovde da proverim da mi neka kukavica nije poturila neko jaje. Ali ja nisam tu, ja ništa. Onda šta bi neko Mokiju? Moki, to je moj moljac, moj drug moljac, ovde živi u ovom šifonjeru. Šta bi mu rekao? Moki, pozdrav, evo stigao sam, ali ja nisam stigao, ja nisam ovde. Onda šta bi radio? Onda bi da stanujem ovde, da sam zaista ovde kao što nisam ovde, onda bi uzeo ovaj bodljikavi sok od kaktusa, malo bi se osvežio, to je on bocka, ali osvežao. I onda, šta bi radio? Onda bi došao, to se zna već šta ja radim kada dođem da stanujem, otvorio bi ovaj vratanca, pustio bi ovaj ustajali vazduh malo da se prošeta, a pustio bi onaj sveži unutra da malo uživa u ovom karizu. I pažljivo bi zatvorio vratanca da slučajno neka ptičica ne bi uletela u karez. Ali ja ne stanujem ovde. Ja nisam ovde, ni tamo, ni tamo. A znate li vi zašto sam ja ipak tako tajno krijući i od Pokate Petljana i od Žderonja, koji su imali svečanu užinu, zašto sam došao baš ovde? Baš ovde, gde ja u stvari i nisam. Zašto? Došao sam samo zbog vas. Ima strašnih životnih situacija. Ima avantura i pustolovina u kojima život visi o koncu. Ja sam ovde da vas podučim kako ćete da se izvučete iz jedne užasne životne situacije. Recimo, zamislite, samo zamislite. Vi sedite. Sedite vi, tišina. Vi sedite, ruke na leđima. Čuju se korak. Vrata škripe. Dnevnik o katedru. Glas u mrtvoj tišini izgovara ove rečenje. Danas ćete za pismeni zadatak imati sledeće teme.
gusari i njihov značaj. Gusari i tok stvari. Pod dva. Gusarstvo kao privredna grana. Tri. Četvrta tema je savremeni tokovi gusarstva. Izaberite temu, hoću da vidim pismeni rad. Vi nemate pojma, nemate pojma, ništa ne znate o gusarstvu. Zato sam ja ovde, zato nisam otišao ni kod Žderunja, zato nisam otišao ni kod Popokate Petjana, zato sam tajno došao ovde, samo zato da bi vas podučio i da se spasete kada nekim slučajem dobijete ovu temu za pismenu vežbu. Počet ćemo ovako. Obavezno, u svak, bez obzira koju od tih tema izabrali, obavezno je prvo. Fizički opis gusara. Lik, kako izgleda gusar? Jedan gusar. Kako izgleda? Jedan gusar izgleda kako? Ajde, da se sjetimo. Sjetite se. Šta je on? Gusar. Ima šš, šta? Nogu, drvenu nogu. Ima drvenu nogu. Znači, to je broj. Uz drvenu nogu ima ponekad i... Š, šta, taku, štaku. Znači, drvenu nogu i štaku. Svaki gusar na ramenu nosi... Papaga, gaja, gaja. Papagaja, nosi papagaja. Znači, svaki gusar, da ponovimo. Vrati. Znači ovako, gusar ima drvenu nogu, štraku i papagaja. Gaja. Šta gusar ima u... Sa, šta blju? Sa blju! U zubima. Onda, gusar, šta je? On je pr. Šta pr? Ne, hoću, ajde. Pr, dobro je bio to. Prljav. Gusar je prljav i čupav. Prljav, čupav. Znači, ima štaku, drvenu nogu, papagaja i prljav i čupav. Gotovo. To je fizički izgled jednog gusara. Tako izgleda gusar. I sada, obavezno je uz taj njegov opis, fizički, opisati njegove duševne osobine. Znači, pod dva imamo ovo, a sad duševne osobine gusara. Kakav je gusar? Jedan prosječan gusar. On šta? Šta gusar? On je neva šta? Neva. Spitan, nevaspitan. On šta radi? Šta radi gusar i njegov papa? Oj, šta radi? Psu. Psuje. Strašno psuje. I papa njegov gaj psuje i on psuje. Obavezno je u obradi ovih tema da ukrasite nekom anegdotom, nekim slučajem koji se dogodio. Recimo, u fizičkom opisu gusara, kada hoćete da opišete koliko su oni užasno prljavi, obavezno je da navedete slučaj kada je jedno more, koje je inače bilo plavo i bistro, nazvano Crno more. Zašto? Zato što su se gusari nafljeskali ruma i jednom upali u more. More koje inače bilo bistro i plavo, odjednom i od one štroke pocrnalo i od tada se zove Crno more. A onda,
da bi ukrasili tu temu o njihovim duševnim, gusarskim duševnim osobinama, kada govorite koliko oni psuju, oni i njihovi papagaji, obavezno je da kažete kako je nastalo Crveno more. Crveno more je nastalo na ovaj način. To je bilo bistro plavo more nekada. Ali gusari su uplovili u to Crveno more i počeli tako besomučno zajedno sa svojim papagajima da psuju, da je more, to more pocrvenelo od sramote i stida. Toliko o liku gusara i o njihovim duševnim osobinama. I sad, a ovo je neobično važno, o njihovoj delatnosti i poslu. Najveća gusarska poslovica koja ih prati od pamtiveka do danas je: pljačka nas je održala, njoj zi hvala. To da znate, to obavezno u zadatku pismenom da navedete. I sad, što se tiče ove pljačke, vidite, u zadnje vreme ta gusarska delatnost, Boga mi, ne ide baš najbolje, škripi, škripi, nema pljačke, nema blaga, nema, gusari nemaju blaga ni da odu u gusarsku samoposlugu, ako mi verujete, kupe jogurt, gusarski jogurt, nema ništa, da odu u mesaru da kupe gusarsku višu neku kovacu, nema. Ideš kroz luku, vidiš parkiran gusarski brod. Na brodu piše, lepo, vidiš da je gusarski brod. Piše, nepotopivi patak u zagradi, gusarski brod. Digneš pogled, gusarska zastava. Jeste gusarski brod. Do toga tabla. Pauza u gusaranju, otišli smo na ručak. Onda, pauza u gusaranju, otišli smo na večeru. Pauza u gusaranju zbog odlaska na užinu. Pa pauza na ovaj, šta je bilo? Gusari nemaju blaga, moraju da odu kod svojih mama. Da doručkuju, ručaju, večeru i užinaju. Nema se, nema. Mame, ko mame? Ali naravno vole svoju decu. Oni bih teli, daju mi doručak i ručak i večeru, šta ja znam. Ali mame, hoće da se njihova deca osamostale. Pa one su ih ipak školovale za te gusare, jel tako? Hoće da zarade i oni svoje parče hleba, jel tako? I jogurt, naravno, i viršlicu neku. A druga stvar, mame toliko kuvaju svaki dan za svoje sinove gusare, da nemaju vremena za ondulaciju, nemaju to vremena da odu do frizera, ne mogu da odu u komšiluk da popiju kafu. Ne mogu da odu do banje. I naravno, napravi udruženje gusarskih mama, pozovu mene, pustolove, takva i takva stvar. Pa ovo ne može ovako. Mi bi htjeli da se naše djece osamostale. Oni ništa ne pljačkaju, nemaju blaga. Stalno dolaze kod nas da jedu. Kaže, ništa, u redu je, bit će u redu. Ja ne znam tačno o čemu se radi, ali video sam, dok sam razgovarao sa udruženjem gusarskih mama, preko pučine upravo prelazio onaj brod, carski brod, pun princeza, koji po opisu radnog mesta uvijek trebaju da opljačkaju gusari i da otmu princeze, opljačkaju blago, otmu princeze, a onda od tata careva traže otkup i tako steknu blago neophodno za samoposlugu, za viršle i sve ovo. I on baš i tu da prolazio taj brodić. Mašu mi princeze, pustolove, izvinim se mamama. Kažem, izvinite, ja ću sve da učinim, samo da vidim o čemu se radi, zašto je posao gusara tako stao. Izvinim se, skočim u moru, stignem brod, ona izađe. Princeze ko princeze, divne, onako, spremila mi stočić, jedan šustiklicu, onda sokić, lepo. Sedemo, pijemo, sokić, ovako, razgovaramo, malo, pogledam, puna paluba burića, burići, bure do bureta. Kažem, izvinite, jel vam ovo rezervni veter ovdje? Ne, nikad ne bi pogotio pustio. Pa kaže, nije valjda sok?
Ma ne, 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 mi tu, kaže, mi princeze u tim buradima držimo mirise i parfeme. Ovoliko mirisa! Bože, pa šta će vam toliko mirisa? Zbog gusara. Zbog gusara pustolove, oni tako smrde, tako bazdunjaju, tako smrdunjaju pustolove, da je to neizdržljivo. Ako mi veruješ, pustolove, ako ne svaku od nas, princeza, pitaj, kada gusarski brod približi svoje jedra našem brodu, to toliko smrdi da mi moramo samo da se mirišemo, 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 mirišemo. Bežimo od tih gusara, samo da ne smrde toliko, a usto su toliko nevaspitani. Oni toliko psuju, to je već preterano, preterano sve. Oni su potpuno prljavi, smrljivi, nevaspitani i tako dalje. I da mi bi rado pustili da nas opljačkaju, da samo malo manje smrde i da su malo manje nevaspitani. Molim te, pustolove, vidi šta možeš da učiniš. I nama je malo dosadno, niko nas ne otima, niko nas ne pljačka. Vidi šta možeš da učiniš, neka se malo uljude. Kažem, vidjet ću šta mogu da učinim. Skočim sa broda, odem do obale da razmislim malo. Pogledaj, mi gusari bi mene sve poslušali. Ja to znam. Ja njima bilo šta da im kažem, oni bi me poslušali. Ali jedino kada bi im rekao, recimo, ajde, okupajte se, oni bi rekli, da, znaš, ne može, ba, ne možemo to pustolo. Ili da im kažem, recimo, nemojte da psujete. Baš, ne možemo pustiti. Samo to ne možemo. Sve ostalo možemo, ali to ne, ne dolazi u obzir. I setim se ja. Pazi, gusari su mnogo sujeverni. Oni imaju na jednom ostaru jednu pećinu u koju obavezno, kod koje obavezno svakog mjeseca naprave ekskurziju i odu da pitaju pećinu da im kaže svoje proročanstvo. To je kao proročanska pećina. I koji će to proročanstvo, oni obavezno neće da poslušaju. Zašto? Zato što je ta pećina tako strogo netačna. Tako strogo netačna. Ja, hoću da kažem ovo. Kada vam pećina kaže, idite u ovom pravcu, to znači da treba da idete u potpuno drugom pravcu. Ovamo. Ne tamo, zato što ona pravi promašaje u centar. Tako se to kaže. E, sjetim se ja gdje je ta pećina. Bio sam ja tamo već. Odem do ostrva, vidim pećinice, onako. Pećina, ovako. Ali ja, znaš kako, donosim malo i nekih ovako osmeha, smijem se, dođem, dobar dan, gospođo pećina, vaspitan. Ona kaže, dobar dan. Milo joj. Jao, kako vam divno stoji taj mrak. Retke su danas pećine kojima tako mrak baš stoji. Jao, da, pećini baš milo onako. Ja namjerno ljubavim. Kako vam divno. Kakvi stalaktiti, jao. Kako vam stoji. Pa ovi stalaktiti, ovo ste po meri pravili ove stalaktite. Ovo je tačno za vas. Ovo niste mogli da nađete u butiku. Ne, ne, ne. Kaže, ne. A njoj milo, sva se istopila ova gusarska već. I jao, pa naravno, ovo su sve moji, veruj mi, ovo je sve prirodno pustolo. Stalagmit, jao, kako divno. Jao, kakvi divni, kao štiklice, divni stalagmit. Ona se sva istopila. Kaže, gospođo Pećin, mogu li nešto da vas zamolim? Kako da ne, pustolove, pa i tako divno mladiću, ispunit ću sve. Kažem, gospođo Pećin, da li bi bila ljubazna da sutra, kada bude došla ekskurzija tvojih gusara, da im kažeš da se još malo isprljaju i da budu još više nevaspitani? Da li bi mogla da mi učiniš to? Kaže pećina, mogla bi, tebi ću to učiniti. Ali pustolove to košta. Košta, košta. Pa kažem, dobro, košta, košta.
šta košta, neka košta. Šta bi, koliko to košta, kaže, ja bih htjela jedan kamion stalaktita, jedan kamion stalagmita i jedno jato šišmiša, to je slepih miševa. Pa kažem, u redu, vidjet ću šta mogu da učinim. Odem kod tetka Soke. Ima sam neku ušteđevinu tamo u onoj kasici prasici i uzajmim još od tetka Soke, uzmem za godinu dana unaprijed džeparac. Odem u taj pećinski butik, kupim te stalaktite kamion. Prva klasa, ručni rad i stalagmiti i stalaktiti. I ja to šišmiša, fini šišmiši, novi, mladi. Mlado, to još neoženjeni ovi šišmiši, ništa, ja to sve. Odim tamo do pećine, dobar dan, gospođo pećine, to ja. Evo, izvolite, pogledajte, evo, vidite, probajte, molim vas, nemojte da bude posle da se vam podvalio nešto, vidite ove stalagmite, pećine ovdje. Stalagmiti, ručni rad, ništa, u redu, jesmo se dogovorili, dogovorili. Sutra dan, ekskurzija gusara, dolazi, uđe unutra, pećina im kaže, treba da se još više isprljate, treba da budete još više nevaspitani. Gusari izlaze zabrinuti. Zabrinuti! Šta znači? Čim im ona kaže da treba da budu još više prljavi, užasno prljavi, to znači da treba da se operu. A kad im kaže da budu još više nevaspitani, to znači da treba da budu vaspitani. Ja, oni izađu. Ja, zabrinuti, dođem, kažem, šta je, gusari, šta ste... Oborili glave od njega, kaže, takva i takva stvar, pećina nam je rekla to i to, to je proročanstvo, kako da se operemo. Ulazite u kadu. U kadu? U kadu. Ulazi u kadu, bez diskusije. Hoćete da budete čisti, ulazite u kadu. Odmah, ovo trenutka ovdje. Pa je ono, treba, gurnem ih ja u kadu, oni malo tesno u kadu. Ja imam Merlinov deterđant, čarobni deterđant. Merlin je moj drug, čarobnjak, onaj stari. On mi je napravio taj deterđent, ali jak deterđent, strašno. Uzmim najmanju moguću kap deterđenta i kapnem u kadu. Kad je to đubre sa njih počelo da otpada, jao, oni su bili, izašli su tako čisti, da u jednom trenutku su bili prozirni ovi gusari. Prozirni, jao, rekao da nisam. Pretero sa deterđentom, ali srećom, polako se to izbiti. Kad su bljesnuli gusari, jau, čisti, morao sam naočari za sunce da stavim, nisam mogao da ih vidi, da ih ne možeš da gledaš u njih. U redu je stvar. Čisti ste, sada ćete da budete i fini. Hoću da vežbate finoću. Prvo i prvo, evo vam ovaj šešir. Dam im jedan potpuno nov šešir, jedna ganc nova vrata. Hoću sa ovim šeširom da vežbate. Dobar dan. Dobar dan. Poštovanje. Molim lepo. A sa ovim vratima da vežbate. Izvolite prvo vi. Kasnije. Ne. Izvolite prvo vi. Ne, izvolite prvo vi. Potrošili su ceo taj šešir. Potrošili su cijela ta vrata. Onda su vežbali, ljubim ruke, ljubim ruke. Dobar dan, dobar dan. I sve su oni to vežbali lepo, to vaspitanje, i znao sam da su izvežbali kada sam ih video. Kako onu travku, vi znate za onu travku, hoću, neću. Gledam šta rade gusari. Ocepi ona jedan listić, otkine i kaže, hoću. Onda drugi listić, onda treba bi da kaže, neću, on kaže, ne hvala. Onda hoću, ne hvala. Hoću, ne, hvala, hoću. Znao sam da su vaspitani. U pljačku. Oni onako čisti, one vaspitani, oni divno vaspitani. U brod, presretnu brod, carski brod, onaj sa princezama. Već kod ukrcavanja počne kikotanje. Počnu gusari između sebe. Izvolite, gospodine kapetane, uđite vi prvi na brod. Ba nemo, gospodine kormilaru, izvolite prvo vi, pa vi ste ipak gusar koji je došao prvi ovdje. Ne, vi ste došli prvi. Dok princeze, one više čekaju da budu otete, ne izgube žizu. Ba kaže, ulazite već jednom, šta je sa vama? Oni krupe se unutra na onaj carski brod i tek tu nastane bruka i sramota. Gospođo princezo, gospođice princezo, kapetan, gusarski kapetan, smoku u ruku,
da li biste bili tako ljubazni, ukoliko nemate ništa preče da radite, da budete oteti od moje strane? Pa onda, Kormilar, drugu princezu. Gospođice princezo, da li bi vaš otac, gospodin car, imao nešto protiv ako bi ja vas oteo? Pa ovo se... One princeze prvo počne da se kikoću. Pa prsnu u smeh, rada. Pa kiki, kiki, gusarima u lice se smeju. Ajkule počnu da se klibere, ribe izdaju, školjke, hobotnice, sipe, delfini. Jo, galebovi se klibere, kitni kežani se skupili, klibere se. Ne, polineže, ma se gužva, celo južno more im se kliberi u lice. Jo, gusarima neprijatno kažu. Pustole, ti si kriv za ovo. Sina se smeju, kažem, video sam. Molim vas, izvinite, gospodo gusari, molim vas, izvinite, sve ću da rešim. Preterao sam. Preterano ste i vaspitani, preterano ste i čisti. To nije za gusare. U redu je. Odmah ću da ispravim. Izvolite na ovo ostrvo. Ono će sad biti vaše. Budite tu na tom ostrvu. I sad ćete prirodnim putem lagano da se prljate, da se kačkate do nivoa. Ja ću da vam kažem dok ćete. I da se prirodno onevaspitavate. I naravno oni ostanu tu. Prvo u početku poču malo da psujuckaju nešto, pa i papagaji psujuckaju, pa malo se i uprljaju ovde, nek se uprljaju, kaže, dobde, ništa, odmah sad na brod. Dovoljno ste i prljavi i nevaspitani, na brod, pravac u pljačku. Kada su opljačkali taj carski brod, kada su oteli princeze, princeze srećne, oni onako umereno smrduckaju, znaš, ne onako baš. Pravi, ne, vidi se pravi gusar i nevaspitan, ali ne preterano da more postane crveno. Ne, ne. Svi srećni, carevi srećni, opljačkani, zadovoljni. Ma, deca, gusari, mislim, imaju blago, imaju svoje parče hleba i parče za, imaju dovoljno blaga za jogurt, za kiflu i tako dalje. Majke srećne, gusarske majke, zato što se deca osamostalila, mogu da idu na ovu... Mogu da idu u banju. E, a sad ću da vam pustim jedan glup mrak. Mrak, glup kao noć. To je mrak iz one gusarske pećine. Nemojte da obraćate pažnju što je ovoliko glup, a i nemojte da obraćate pažnju ako proleti neki slepi miš. To je onaj moj slepi miš koji sam doneo. Moj slepi miš koga sam doneo iz onog pećinskog butika.